Ovde smo na terenu, gospodine Nikoliću, pored Energane Senjak, gde su uveliko radovi na izgradnji vaše poslovne zgrade, poslovnih prostorija zapravo. Evo da kažemo više detalja o tome kakva je dinamika radova, ko radovi izvodi i koji je krajnji cilj svih ovih poslova. Vidite ovako, mi smo sada intenzivno krenuli sa izgradnjom nove upravne zgrade sa ciljem da objedinimo rad svih stručnih službi, da budemo na jednom mestu radi bolje koordinacije, radi boljih kontakata, radi efikasnijeg rada koji se očekuje od stručnih službi. Vrednost potpisanih radova je 14.400.000 dinara. Izvođač radova je privatno preduzeće Zlatko Jovanović iz Pirota. I kao što vidite, evo, intenzivno se radovi nastavljaju nakon prolaska zimskog perioda, tako da, samo da kažem, rok je 180 radnih dana za kompletan završetak ovog objekta. Objekat je praktično uz Energanu Senjak, tako da imamo objedinjavanje i proizvodnog dela i ovog administrativnog dela. I tu se gradi, površina ovog objekta je 450 metara kvadratnih, tako da imaće dovoljno prostora, znači tu ćemo imati prostorije, imaćemo jednu prostoriju za arhivu, imaćemo prostorije za kancelarije, onda određene hodnike, holove, tako da će biti, znači, sve urađeno po projektu i kao jedno trajno rešenje za gradsku toplanu u ovom delu. Da kažem da, pošto je 6 meseci rok izrade, znači negde u toku letnjeg perioda očekujemo da se završe radovi i da se uselimo u ovaj objekat, jer da kažem još jedno, mi smo sada na dve lokacije u gradu, jedna lokacija je u ulici Srpskih vladara, a druga lokacija je u ulici Lava Tolstoja, tako da ćemo, znači, sve to, sve stručne službe, da kažem, objediniti i preseliti ovde. Koliko mogu da vidim, sada je u toku su radovi na pripremi ploča, je li tako? Tokom zime se nije moglo raditi, ali sada su već poslovi intenzivirani. Pa vidite, prva ta ploča je izlivena pre nedelju dana, a evo sada se radovi nastavljaju, pošto treba još sprata da se dozida, pa normalno da se još jedna ploča dozida, tako da jednostavno mislim da vremenski uslovi pogoduju. Sve uslove smo stvorili da mogu da rade, tako da apsolutno očekujem da se to u roku završi kvalitetno i mislim da će to, kako da kažem, i biti jedna celina kompleksa Energane Senjak. I ono što je važno, to se radi iz vaših sredstava. Iz sredstava, iz sopstvenih sredstava, i to je nešto što smo stavili sada nakon završetka svih tih proizvodnih investicija, da tako kažem. Sada je ova investicija i tu sledi interna saobraćajnica, treba da se uradi u toku sada ovog perioda, tako da ćemo nastaviti da ovaj krug urbanizujemo i privodimo nameni onako kako je po projektu. Ovo je vaše zemljište ovde, vaša poslovna zgrada, tu i kotlarnica glavna, je li tako, Energana Senjak. Ovde se doprema mazut. Da, ovde dolazi mazut. I mogu da kažem, to već se zna, imamo nadzemni rezervoar mazuta do 500 tona, tako da to nesmetano ide. A što se tiče radova koji su počeli na toplovodu, na novom toplovodu do ATP, do kotlarnice ATP, cilj je da se upravo ATP ugasi, tako da do oktobra meseca kompletno grejanje ide odavde iz Energane Senjak za kompletni, za sve naše korisnike u Pirotu. Dakle, kotlarnica ATP se gasi, dolaze nove automatske postanice i time se grejanje upravo realizuje iz ovog centra ovde. To je i krajnji cilj. Tako da ćemo, nadam se, evo sada, pošto su radovi na toplovodu intenzivno takođe krenuli, sada ćemo, znači, intenzivirati to da se taj toplovod uradi do 1. juna i da bi se izvršila posle proba na pritisak, da li je on kvalitetno ugrađen, tako da onda sledi ugrađivanje 7 do 8 novih automatskih toplotnih postanica kako bismo mogli da te zgrade prevedemo na tarifni sistem. Važno je reći da, dakle, ovde će biti sve vaše službe, ali služba blagajne, odnosno blagajna, će ostati u Domu kulture. Da, ona će ostati u centru grada, rad blagajne u dve smene i subotom, svake subote u prvoj smeni, tako da jednostavno praksa pokazuje da blagajna treba da bude u centru grada i to ćemo ostaviti da bi mogli da imamo kvalitetnu naplatu, a i da naši korisnici jednostavno
imaju, navikli su gde idu, tako da neće biti nikakvih problema oko dolaska do blagajne i plaćanja naših računa. I samo da iskoristim priliku kada već govorimo o blagajni, kakva je naplata računa s obzirom da vi upravo iz tih sredstava svoje poslove, svoje investicije realizujete? Pa vidite, naplata je dobra i negde 80% korisnika uredno izmiruje svoje obaveze. Posebno da kažem da sada ovi računi za novembar, decembar, januar, februar su na bazi merenja, tako da su oni u većem iznosu na bazi utrošenih kilovat sati, ali iznos tih računa će od maja meseca, znači pa tamo do septembra, pasti na trećinu od ovoga, znači onda će se samo fiksni troškovi plaćati, tako da jednostavno iznos računa u letnjem periodu će biti mnogo, mnogo manje i to je, mislim, apsolutno i realno da kada je grejna sezona, onda mora da se izvrši nabavka mazuta, onda se troši električna energija u ogromnim količinama za pokretanje proizvodnje, za pokretanje poslanica, tako da je taj tarifni sistem, odnosno merenje obračuna naplata po utrošku, apsolutno opravdan.